Bok ljudi, moje ime je Zvonimir, evo skidam novi Apex, sezona 2, jedva čekam da vidim šta će biti to, nestrpljiv sam skroz, ono, a skida mi se, brate, sat vremena će mi se skidati, čovječe, ne mogu dočekat. Ajde, brže to malo. No! Ajde, skidaj se. Još 45 minuta ima, 45 minuta! I onda udaramo po Apexu, da. Sretno svima, vidimo se na mapi. Apex, sezona 2, kreće.